Ako sad ne radi ništa, znači, Bože. Ovaj live sam upalio samo zbog Vuka i Richarda sad. Neko me pratio s tim autom, pa rekao da ste ili je policija, ali znači vi, neko od vas je. Sato klik klak prijem da si pretjerao. Kičo je Zmakovski, brat. Ajde, molim te, notifikacija dođi. Molim te. Ništa, je. Znači to je, da znam da ako... Dobra ideja. Ma nije došla. Radi, pa radi live, ali ne dolazi notifikacija, ono. Drugi, da. Aj, kome je došla notifikacija koji je sad na live, nek napiše meni. Da vidimo, ono. Znači, retardirano je i doslovno retardirano. Prvi live upalim ništa. Drugi ništa. Meni nije. Biće onako da random pošalje notifikaciju. Nije došla. Jebem ti YouTube. Retardirani. Tro, ma nek mi se i trono, no tro na poškurcu. I meni nije. Kako mi se na live on jebeno je. Pozdrav Mateo. A live on mi se tako i onda dođe ono, nema notifikacije. Ko, ej, ma, Aleksa, ti došla notifikacija? I meni je došla. Meni nije. A ljudi, lupite lajka, ono šta da vam kažem. Meni nije stigla. Pozdrav Adine. Adine, ti stigla notifikacija, brat. Znate kako će biti? Sad će poslat notifikaciju. Evo vidite kasni notifikacija. Di si ajda, pozdrav. Popušteno, Aleksa, ne pilaj. Nikola, došlo ti je zato što sam započeo više live-ova bio. I sad će treba pričat kao to ovdje 10 minuta da dođe notifikacija, ona. Propusi. Jo, Darijos, kako mi dođe, oćemo uči... Ajmo malo, brate, ajmo na hlađenje, ono. Nervira me sad kad neko dođe, tako. Meni je došla li pre... Nije mi do para, brate. Ljudi, jedna 50 lajkova ide roleplay, ono. Da vidim, samo da ljudi uđu u live, neću početi roleplay dok barem ne uđe, jer nešto ljudi na live. Mafijaši, ne znam, nija. Diskula. Ne mogu ti sad pomoć. Nikako. Pozdrav, Harune. Pozdrav, Stipe. Ljudi, stiže to notifikacija? Sad tu. Pa kad je debil jebeno Aleksa, viš da je samo zbog moderatora i bio tu. Znači kad će se. Ivex, pozdrav. Pa nije to do para nego do kvaliteta i notifikacija. Ovo se pomoći da uzmeš pare. A vidjet ću ono. Ajde ljudi, poslušava moj trovo. Pa nabit, da vidimo koliko ćemo followera. Na satu klik klak prijem da si pretjero kičve zmakom si bratra pa pa. Kao da pošaljem... Kako ljudi da pošaljem? Pa kad je slao notifikaciju starog live-a Harune brate moj. Staro, slala notifikaciju starih live-a.
Lol, ajda. Čekam na RR, ajde, ali ne. Kao da pošaljem. I sad, znači... Ovako... Znači, šta je ovo jebeno? Ovako, i sad... Sve što mi nalazi, nisam kućak dođem doći na live, u redu, brate. A, ljudi, bacite svi follow na trovo. Ja danas vidio Liti unosio, čas sam krasio. GG Alex, to kad će trebati laja, vidjet ćemo ljudi. E kula, pičko jedna. Ide gasi, di si Aldine? Ajmo ljudi, na 50 lajka idemo u roleplay. Dajmo ljudi koliko će on follower, ajmo lupite svi follower, što pištol vidjet ćemo. Stipe, hvala na followu, ljudi, pozdravit ću sve koji followaju sad trovo. Hvala Alexa. Svi koji followaju na trovu. Miha, hvala na followu. Despox, hvala na followu. Ne, na 35 lajkova ide roleplay. Ono, upalio sam 20 puta lajk, možete mene ispoštovati. Harun ne ostaće. Hvala Raptor na followu. Despox također. Kula, hvala na follow. Stevo, hvala na follow. Aldine, hvala na follow. Stipe, šta ima? Ne, ja ništa Stipe. Ajmo ljudi. Pozdrav domagoj, brate moj, lijepi. Ajmo ljudi, na 50 lajkova ide roleplay. Hvala Aldine na follow. Aj ljudi, 26 vas je na live-u, svi follow. I basi like, do 50 lajkova idemo. Resrač je dao u ponoć. Tako je rekao. Znam te na doma doma. Simen čuvar gada, Zola pozdrav. Nije sto ti Nihil? Znam doma goj. Tomo, prvo hvala na follow-u. Kad me nije bilo, GG. Još 10 lajkova. Ljudi, na 50 lajkova i na 20 followa na trovu krećemo na roleplay. Znači, 50 lajkova i... Johnny, ja imam ih puno Johnny. Znači šta treba napraviti za moda biti aktivan, brate. Kad ti rođeno, 25. treći. Hvala Pavle. Ne spamaj Stipe. Pa hvala. Jao majko. Kako da ga time out. Šta je ovo? A sad to klik klak prijem. Da si pretjerao. Četiri tri lajka ljudi. Još 7 lajkova nam fali. Ajde ljudi. I fali nam još 4 followa na trovo i... Znači na 50 lajkova i na 20 followera na trovu krećemo u RP. Ljudi, idem ja po soka, ako možemo to doći do tada, puno bi mi značilo ljudi, volim ja sve, idem samo po soka.
kiče, zmakovski, brat, pa pa pa. Ljudi, je to stigla notifikacija? Daj malo, to nije meni. Ja sam follow na trovo, ajde da imamo. Ljudi, još malo nam lajkova, 4 lajka fali do 50. Još i ja, jedan follow na trovo. Ne spamajte na trovo. Vuki, hvala na followu. I 52 lajka. Sad rpe se... A nemoj Aleksa pilat, molim te. Sorry što ti tako kažem, ali... Ne volim kad neko mi govori šta da radim. Rpaću se im rpam, brate moj. Znaš mu, ne gledam sa moderatorom. O, idemo ljudi. Mudo i mana trovao da time out tam ovaj, ma ne boli mi briga, ne pišu. Di si? Ja! Di si? Jesi upalio? Jesam, samo zbog hvala, tebe. Hvala, hvala Bogu više, gdje si? Ispred penthouse-a. Eto me. Ajde full. Ajde, ajde požuri. Da sad tu kliklak prijem, da si pretjero. Idemo sad u roleplay, ljudi. Oće biti... Nemo koliko na 34, evo ga, kad je roleplay. Idemo do 100 lajkova ljudi, što brže, meni bi puno značilo ako dođemo do 100 lajkova što prije. To je 12, može. Ne dijelim sad moda. U redu, Lazare. Namijesit ću te, man, namijesit ću sve kasnije. Me dva puta ima da se nije stigao. Digni ruke i spusti telefon ti u vuc. Gdje si, brate, Andrej? Šta ima? Evo me. Jebem ti, plan. Kako lijep luk. Sa peki je stream, da, da. Gdje si ti, jebem? Šta ima? Nema ništa, vala, vezezi. Tu vi ste ko pederi. Nismo, ali tebe. Mislim, znam, Luke, da te ovaj nagovorio da se obučeš kao on. Pozdrav, Mateo. Bio sam 5 dana u Jagodini, kupio sam stan, nisam imao 5 dana internet i kablovsku, ujebote. Budala. Jao. Čekaj ti pokažem našu Brajane, stani. Sad kad mi pokaže, 20 autiju. Aaaa, saš vidi, ja se sjebu. Gledajte ljudi sad ovo. Ovo mi poklanjaš. I ovo mi poklanjaš. Daj mi nešto free iz auto salona. Ževa Mateo. Šta je uzmat še? Ovo je kupio što prošlo mu se prohtije. To je to. I kupio sam kuću. I njemu sam sad kupio auto. Pa nisam... Znaš li si trebao kuću? Znaš ono gdje je Muarem prije živio? Pa da, tu sam je... TU! Da. Čekaj da te smoknem. Jooo! Ti si kralj. E. Je, čekaj, ti vodiš sad auto salon, šta sve možeš raditi u njemu? Jesi ti u rijeci, da, da. Ništa, da stavljam lagere ove i da zapošljam ljude. Da, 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 da. I ako zaposliš ljude, šta se dobije? Šta igraš, ne volim tu igriću, full guys. Fazon dobijete platu. Koju, koliku? Pa fazon 20.000 na sat. Slučajno, bogami. 20.000 na sat fazon. Ne seri. Da, ali mora provjeti sa gradom, da to smijem da radim. E, imaš koju Hondu? Silviju, bilo šta. Ne, ali ću se kupiti sutra. Neka, Miran. Daj, samo skinem. E, si ikat, si skent, ja, saš mi... Pič! E, sad ću te slomit. Jooo! Kako knockout, baj... Baj... Uf, sorry. E, evo dva, evo sad. Pre koliko si kupio tvoj PC, a prije 3 mjeseca? Pa...
Pić, pić, ajde reći, aaa. On oče opet knockout. Smirite, smirite se. A šta ti piš, kaj šte? 2 na 1, 2 na 1, ej. Dobar, dobar, dobar. Ajde da reći ja pić. Ajde, stanimo sad. Neka, dosta, dosta, dosta. Dosta, ajmo, ajmo gdje klasno. Ej, ovdje, ej. Ajde, stanimo. Ej! Nemoj! Ej! Oćemo kar mi to organizirat? Ma mogu smo, ej! Čekaj, moramo se rešiti jednog policajca. Nemoj sad, nemoj već raz. Rešimo ga se kad onaj... Jer on sad, ja sam kao onaj... Ako bi sad kupio kod tvoju grafu, koliko bi mogao koristit? Da njima graf šta dosta, brate, ja ne znam. On se cijelo muri i govori šta ja radim, to moram im da je bljiva. Kad on skonta da sam ja ono legala i onda ćemo ga roko. Pazi, Kolan, ovdje... Znate gdje je Rajko? Je tu Rajko? Prvo majko. Ne znam. Nešto. Pa ne znam, ja pitam malo ovako. Ne znam, ne znam. Možda začet, teško mafijaši, i koliko ide G-klasa, koliko ide G-klasa ta? Hrana, voda, Kizuki, ludo. Na sad tukli klak, prijem da, ko mi uzo pare iz sefa? Neko upokro pare iz sefa. Ne može niko pokras pare, ako nije šef. Pa ne znam ko je šef, 20.000 skinuta. Aj, aj, možeš voz do baze. A pisao je, pisao je onaj NS, ja mislim, na ono, kreskom veću. Nikija me blokala na Insta, aaa, znam. Nađa, pozdrav. Ajmo ljudi do 100 lajkova, di si Đorđe? E, ovoga, di si Piba? Posuvit ćeš mi ja na auto da ga imam na KR Meetu. Dobro, ali brzi ti samo sranja pravi, da znaš. Pa dobro, neće bit više tu. Što? Pa, ako sranja radi lagan otkaz. A nije on ništa uradio. Ti na njeg stvalio da je golfa ukrao, a nije. Ma, jučer... Pa ja sam ukrao golfa. Pa svi na njeg svaljuju da je ukrao golfa. Pa ali ja golf je bio normalan skroz, tablice odvojene, pitao sam do 3 puta čije niko se nije javio. Pa znam, jebi ga. Dobar, dobar, ko novi, idemo, Arnes. Da, ali... Rahma, neće ti biti restarta. Neko mora iz mene i reče. Stvarno? Ja ne znam. Pa tuči ćemo ga 30 minuta. Tada vratite 2,5 miliona. Zašto mu će da? Policajac kaže... Kaže Richard, ti znamo smo u klanu. Dobar, šest sam u Q, GG. Jer mu je pretpala doživotno. E, ovoga... Ajmo sad dogovorit unutar kako ćemo, šta ćemo. Kog ti pati kom 700 eura? Ajde, ima tamo onaj, kancelarija. Biker ima. To sam vidio. Sam prošli im platio. No, zašto bi im platio? E, znaš ti, odi tu desno! Da ja dobim koju kintu. Ajmo tu kancelariju. Ajde. Hakirao sam ju, GG, a dobar je robo, jao. Ide reći u fotelju, eee. No ne, tu sjedim zapravo. Kakav ti je? Ima ko hrane? Nemam ni ja. Ja ću izginut ako se nešto ne pojedem. Imaš ti šta, Luka? Čekaj samo sedne. Na satu klik klak prijem da si pretjerao. 79 lajkova, ajmo ljudi na 100, stvarno? Stvarno nemaš ništa, te hvala. To je jedino. Ujebate, momče. E, ovoga, ajmo sad, kako ćemo, šta ćemo? Aha, Tarik. Ne znam, et, ti, ja iskreno, samo bi par likova, kako se zove, da sam na tvojom mjestu stavio da radim s tobom. Pa da pa. Ne možeš ti des ljudi staviti. Pa normalno. Znate s kim sam pričao? S kim? S Mirsadom Hadžibegovićem. Mirsade, Miloš, pozdrav. Bivša automafija. Srednji ime Divinus. Da, da. Šta je s njim? Ne znam, bio danas u gradu. Pozdrav, Bučeća. Pa dobro. Ima, učeš Bučeća. Ne znam. Ajmo sad ovako. Znači karmit ćemo neki, samo morate se predstaviti nešto ići ovako valjda na karmit. Hoćemo. Stako. Pa gospoda. Jao, pa reće, a zapravo može.
Pa nismo mi svako, ne skiraj se. Aha, momčilo, dobar, dobar, ovoga. Na koju ćemo garažu, hoćemo crvena ona, ja stara. Sam našao jednu garažu, dobro. Koju? A zapravo niko neće znat, doći do nje. Ma, je fuf na Rahmane. Kažiš, naprijed blok koji je, koja garaža. Jer su dodali ove blokove sad, znaš. Da, da, da. A čekaj, što se može, što sad svaka banda ima i garažu u svojoj kući? Ne znam, ne znam. Ovoga, ajmo... Ajmo se pripremit. Ja znam jednu lokaciju. Kako? Za Karmi, taj pratite me. Čekaj, hoćeš da pokradeš auto, stani. Ne, ne znam danas da li da krade. Prvo želim uvjeriti ljude kao da opet krećemo sa tim. Pa ja. I neke trke, onda ćemo se voziti. Ma ja ne skiraj se, ko prošli. Što sam sjeo. E, koji ćeš mi auto posudit? Luke, Hobes. BMW. Može, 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 može. Na satu klik, klak, brijem, da si pretjeru, kičve, zmakuski, brat. Slušaj kako se čuje, slušaj ovo. Aj. Mata, to koni rješava, oni su ukrali. Ma, nemoj to potrećivati s time. Vraćam pare i to je to. Oni ako su pitali čiji je auto, ono, čiji ako se niko nije javio i to je to. Hajde, koju ćeš garaž da pokažeš, šta si ti ođe? Ajde, sam ću vidjeti. Jel' daleko? Ne, ne. Tu negdje ti je gore. Što ne mogu dođi na tvoj Discord server? Ajde, vozi. Pa možemo reći, onaj, da je ja, iz... Ja, ja imam Jurusa. Ne, nego kaže, ono, Tarik, kad dođe Luke, dobijete band. Pa ja šta ti mogu na Kler Meet, bar še, ono. Što, kako ne možeš ja. Nikola ući? Pozdrav, Ivano. Kaže ti u auto, sve moje kaže. Ne znam, Mata, sreći se onda, pozdrav Ivano. Ja mislim da sam ja najbogatiji čovjek u radu sada. Pa Jenny. Pa jebote, ti... Možeš kupit 15 penthouse-ova onih. Mm. Koliko dobiješ po danu? Milijon i po jaču. Eto, traži, otkupite to. Ujebem ti život. A jebi ga Ivano. Ajmo ljudi, lupite si taj like, subscribe. Čekaj sada im da ti je to. Tako tu vozi, uz tu stranu. Negdje tamo iznad mehaničarske. Ček samo za Murus, on je preže, molim te. Eci. Here comes the money. Jel ti imaš najveća tima? YouTube, ona aplikacija, jest. Ma, polagano. Man. Četvrti Q, top. Dolazi moj prijatelj u grad. Koji? Joško je fufna. Di si, kako je? Slonite se, slonite se, slonite se. Di si, kako je, šta imaš, šta, kog, šta je bi, ko, ha? Svačam, troll, troll neki, kao troll. Na auto da se, tako ga kao su vidio u Novom Sadu, GG. Ha? Auto mi je na ovom. Aha, dobro. Čekaj, šta ko ste mi ukrali, pobit ću vas. Nismo, nismo. Pa jesi ga, mehaničarsku. Nisam kako evo mehaničarima. Ko te pustio, nisam imao. A zaista nije mogo nešto, sjećam se kad smo bijuće vozili. A okle mu para, pa ima svoj... Ima svoj... auto salavicu. Četi je ta garaža. Neće da zovne 5500. A jebi ga. Čekaj, čekaj, vozi negdje dolje, ma pa lijevo. Dobro, ide, ide, kako je. Radno. Nema ništa Elmine, kako si mi ti Elmine? Sad tu negdje treba bit. Ako nije... Ova, lijevo, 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 eno je, eno je. Lijevo, iza. Ajde. Eto je iza, desno. E, tu desno. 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 Desno pa lijevo. I sad lijevo. Ovo je Tokyo Drift. Vratite se. Au. Evo je Mateo, tu je. Gdje si Kiks, brate moj, kako se zoveš? Paolo se zove. Ja mislim da je najlakši, ne može udeći, sjepa će ljudi auto. Aj, odi gore, odi gore, aj probaj ići gore, aj probaj ići gore, samo... Probaj ići gore, samo da vidim. A ne mogu sada meru. E, tu, tu, tu gore, e, to, to sam ja htio. Ovo. Jebi ga, nije to tako. Pa nije. Pa nije to ta, lijevo, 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 gore. Nije to tako je sam gledao, znao sam da... Ova.
Ma nije ni ta, ni ta, gore. Ovo je okej. Al ne, ne znam, negdje uđe se, desno, aj desno. Vergaj, vergaj, desno. Je ova, desno. E tu, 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 tu. Ma ne, nije, čekaj, aj. Al probaj uđi, vidi. Nasuprot mehaničarske. Nasuprot mehaničarske, al dobro je ovo, a ne. Čekaj, čekaj. E, ova dolje, ova dolje, to, to, to. Da. Teško ljudima naš. Ma nije, dobra je. Kažeš blok, samo 70-80. Ej, bolje, veruj mi, gore ima više mjesta. Šta je ovo, nema mjesta za testa? Pa ima, ima 250 autiju, neče. Ma je, veruj mi, crvena garaža najbolja. Jebe, previše isfurana, ali realno. Ma jest isfurana, ali hajte nađu bolje. Na, i predobar radni ljudi iz... Jeste vidio kako je, koliko si dobio pohvala za admina? Ajmo da je pao na dozim urosa. A sad klak bijem da si pretjerao, kičve, zmakovski, brat, rapapa. Kiša gleda, tražimo onu. E, trebamo jednu do mehaničarski ići vidjet kasnije. Isto je vrh. A tražimo garažu, Ivano. E, ovoga, imamo mi onaj announce, tako zvani. Ko je to? Ne znam, nema. Ti si army, ne, manijače, jedan. Ko je to? Ko je to? Jao, kad se sjetio. Nećemo sad pljačkat ljudi aute. Sad imamo malo uvjeri građane, kao da smo dobri mi. A sad tu klikvak prijem da si pretjerno. Kičve, zmakovski, brat, rapama. A jebem ti bo... Oj, me... Ovo je doživio, ja mislim, tešku bom. Koga jebe? Vidi, nama ništa, nama ništa, samo malo. Ka me zove? Kad će meni kupi G-klasu? Ja! Evo, uzimo se, ja, brej. Luk. Evo, ćemo da organizujemo kraj. Mene Armin prihvatio. A? Ja, ja. Tražimo garažu. Dođi do pavuka, ali požuri, ajde. Ko je to, ko je to? Ko je to? Duša! Ajmo ljudi na, eto, ajmo ljudi na 150 lajkova. Top, top. Svaki izvijem se, stvarno. Ovo je dobar, ovo je dobar bolničar. Evo, samo ovo se. Svakam čast. Evo, evo, za ovo i svima. Izvijem se. Jao! Eto, podijeli. Čekaj, čekaj. Thank you very puno. Gospodine, uprosite puno. Ništa, ništa, moj žmigovac vjerojatno nije radio sve, okej. Gospodine, želim vam sve, želim vam ugodan dan. Također, želim bio. Neee. Treći sam, top Rahma, brate. Čekaj se kome manija, bježi. Jao. Letio je da valja. Ali nije znao Tarik da je motor od firme. Sad tu klik, lak prijem, da si pretjerao. Ujebote Eldon. Ajmo! Čekaj. Mickey Mouse manijac. Sad tu klik, klak prije da si pretjerao. Jao. A to se vi vozate sa G klasom? Jok ti. Ja, loša, da. Vidje ovo. Aj, izvadi mi, e, aj, izvadi mi Bembaru. Sad tu klik, klak, prijem, da si pretjerao, kičuje zmakovski brat. Jao. E, ajde, izvadi Bembaru, please. Vidio vas. Aj, izvadi više. Poleti. Čekaj da te poguram. Zapeo, zapeo, stani. Podra paja, brate, oči, pure polnički. Na lijevo ga, na lijevo ga, na lijevo. Ne treba mi pokloniti. Eto. Aj, mogu ja u nju. I daj ja ću vam post lokaciju. Luk. Ček samo da ti ga reset. Podra Sara, šta ima?
nemam, ne prijavam sad nikom u mafiju, hvala. Ajde šalim lokaciju. Gdje se nađemo? Sad kad nađem tu garažu šalim lokaciju. Ajde. A sad tu kak prigijem. Kako su lepa auto. Kako su lepa auto. Kako mu je dobar ovaj, ajme. Čija gera od Richarda? Tamo lijevo od banke mehaničara, aj sad ću naći kola. Ujebate, ali vozim brzo. Na satu klik klak prijem da si pretjeru kičve, zmakovski brat, rapapa. Richie kupio Ageru. Nisu, jel da ne, ja mislim. Kako je dobra IM7, uff. Di si Dušane, brate moj, šta ima Dušane? Šlajfa lijepo ovako, taman. Vuk hižu ka Vuk, ima ljudi para, uff. Ogreba se. Opa, a, pokvaren ovaj. Ko bi para bilo za ovo? Ne bi bilo para za ovo, ja mislim. Predobar, majki mi dobar. Bili zemunci valjda. Ajde Andre, ajde. Lijevo od mehaničarski. Ti si to kula vidio. Da, u svojom imenu graničnom keša, pa da. Drugi, top. Ja na jednom svojom Pink Panther, top, brate. Evo je. E? To si ti. Šta radiš ti? Čuti, na potjernici sam. E, mi taman ovdje karmit organiziramo. Nemoj ovdje. Zašto? Ti si lud, jebote. Zašto? Jao. Zašto? Ništa, ajde. Ajde čekaj, tražim novu, ajde lokaciju, ajde. Ne moraš. Ma loše je ovo ipak, loše je ovo, ajde. Mala ti je ova, ti je mala. Da, pa zato, da. Ajde, sretno. Ajde. Baš iza mehaničarski. Di? I na pitanje, možeš voziti auto na motoru ako je vezan? Ne. I cestom gdje je banka pa desi. Nije ti po roleplayu da ga vežeš da se on drži. Ova nije. U ovom tunelu imam mjesto. A kula, nemoj me jebati, ono... Ništa zara... Ma evo, ništa... Laganini... U ovom tunelu... Ma dobro je i... Ma dobro je... Gdje kula, onda kod banke desno... Ma neću tu vjerojatno... Ovdje nije... Kula, reći di. Opa, dobar anure. Samo mi reći kula di, brate, ono, navigiraj mi. Ne deli moderator sad. Eto šo mi, brate moj, drago mi da sam pomogao. Ne znam glitch taj Dušane. Moći za mehaničarske onu banku. Da. Sad ćemo trke organizirati i car meet. Evo je banka, aj sad govori. Prešao sam story mode što davno. Aj sad govori, od banke gledamo. Pozdrav Reki, maki brate moj. Ne deli moderatora sad. Sad desno. E ta je dobra. E tu sam i tražio, kunim ti se.
maki, brate. Če ne znamo kakav ima. Ne vresini, odakle putuješ? Gde si? Ne držam mu se. Pa požuri, ajde. Hoćeš da streamaš Rocket League kad bude? Ne znam, teško. Pa s koje strane gledano iza mehaničarske? Ne dižemo se. Ništa, znači ništa ne ide. Pozdrav IB Gang. Ljudi, imamo 150 lajkova, ajmo ljudi do 150, 60 vas gleda, ljudi, lupite svi te lajk. Halo? Koliko košta taj auto? Kakav je BMW? Može ono... Uf, ne znam, Vuk mi ga je posudio. Gdje je brzi? Ne znam, ne znam. Dobra je ta, je, dobra je. Alo, alo, alo! Alo! A sad tu koji klak prijem da si pretjero kičve zbakovski bratera pa pa. Ne znam gdje je brzi, ajmo sad mi. Vidi kako je dobra lokacija. Vidi ovo. Evo je već dobro, samo je možda će ljudi teže naći. Ma nije, samo kažeš kod banke. I ova. Iza mehančarske kod banke, ma ja. Da, da. A gdje je, gdje je Hobes, Hobes? Sad ću ga zvat. Ajde, ovo objavim na Twitter. Da objavim na Twitter, ajde jačo. Ajde, ajde, objavim. Fino napiši. Ja ne mogu da jebem ti djete. Eto, eto. Prvi ko će doći vam je policija, pa nek dođe. Kiza, naš neku kancelarijsku sobicu, ko što 110, dobra je neka, brate moj. Ajmo si like do 150, ajmo. Mehaničarski. Alo. E. Napiši za mehaničarski. Da ljudi znaju. Samo napiši. E, tako. Pa šta ako dođe policija, ne trani. E, na ovom auto se ne može dići. Kako? Gepek i hauba. Daj, sad zatvori i zatvori. Podara doma. Ne znam gdje je Vuk. Ujebate, top dušane. I evo ga Urus, i on bi se zaletio. Ja. Gdje si Luke? Aj ga zaključaj samo ovaj tu. Malo ti je polupan, ej. Kome je polupan? Ovom Luku. Meni nije skroz normalno. No sad sam imao sudara, sad sam imao sudara. Meni je polupao. Ja. Na zato klik klak prije da si pretjerao kičve zmakovski bratra papa. Ja, dao sam ili.
I evo Dušan dolje, Spasović. Vidi ja te budale zemljate na tome. Ja, slučajno. Ajde da uđemo na radio isti. Ajde 63 radio. Alo, zove me PD, PD me zove. 63. Alexa PD. Se čujemo? Čekaj me još malo. 63, jel? Da, da. Alo. Super sa Slavomir, kakav si ti? Čujemo se, čujemo. Dobro. Yeah. Ajde, zovemo i prijatelja, čekaj. Ajde. Di si Andrej? Ne. Onda da kasnije trke. Da pišite za mehančarske, da znaju ljudi. Evo bolnice. Znam ko pravi ovaj karnik, ali u drugu. Dobar dan. Ja sam tehnička podrška, htio sam doći svojim autom, ali... Super kako žena se odlično pa ne mogu. Ja, pa dovedite vi svoj auto isto, pa nek vam stoji taj bod. Kako Andre, šta je bilo što ste i blokirali? Sad ću vidim, samo da imamo čel stić moj ovi da postavimo, pošto imam samo jednog kolegu koji radi. Tamo da se nakupi još ljudi. Sve u redu. Dolaze pidi, dolaze. Zovite vi svoje ljude. Nema, ima samo jedan bončar i to nema auto. Evo ga neko. Ne bi ga. Evo ga neko. Dobrodošao. Odobre, gospoda. Možete spakirati auto iza ovih tu. Važi, važi. Može. Trećan, to je super, brate. Naruči se jedan iPhone sad. Ma nemoj, nemoj. Ujebate, Andrej. GG. Ne, malo. Neka jedan. Oči. Pa, daj ga, nemoj ga tu, nemoj ga tu. U parking mjesto ga tamo, pored Urusa, lijevo. Pa slabo vidim, jebi ga. Na Olivano. Aj, daj mi još jedan auto. Šta? Vezi me da uzem auto, vezi me da uzem auto. Košo 400 je, ujebate. Uzmi BMW, Brianom. Pa mora onda ima neki auto. Ajde, ajde. Pa uzmi BMW, Brianom. Pa što ja ću s tobom, ajde. Ajde. Aj, uzmi ovo tu. Sad će oni doć, sad će oni doć. Ajde. Da ujebote, Andrej. Možeš otvori haubu i stati ispred svog auta. Aha, važi. Ajde, kuva, no. Sad će oni doć. Kako brto na ropu, hvala, brate moj. Ko što ta stolica? Uff, 6-7 kosto puno. Evo vam cigara ako hoćete. Brane! Molim. Reci, Brane. Reci. Trebamo pita Fišu silu da nam stavi na takzvani announce. Može, može, ajde pitaj, ajde pitaj, ajde. Pa pitaj! Ajde. Ajde. Ja, budala kažem jeftinije pa da ušedim pare i da skupim za Audi Q7, a jebi ga Andrej, zajebo si. Ljudi, još malo nam fali do 150 lajka ili lupiti si ta lajk. Super co, ajde, kako si mi ti co, šta ima? Pozdrav, pozdrav. Ajmo na 150 lajka, znam da možemo mi to ljudi. Zato tik tak vidim da si pretjero, kičve, makovski brate, hehehe. Hajde co. Čije je ovo? Gospodine? Gospodine? Dobar je, dobar. Hvala. Ujebao te vidi auto. Get the musta. Ma ništa to, slabo. A, lijepi ga, lijepi. Pa moj lijep. Aj, pa to je Andrej, to je lijepo, brate moj. Nešto opasno, da li to Ričko uvijek negdje spiče, je. Recimo da parkira ovamo uz liniju. Ako. Ajde, pošalji van. Dolezim suha, već vidim da ima jedan Turbo S. Pa ne znam da li da dovozim njega, ali da dovozim one stare Porsche. Kako god? Pa, kako god ti hoćeš. Ništa se ne vidi. Ma dobro, nemoj. Možete ga parkirat malo tamo, u red. Ako je moguće. Molim. Možete ga parkirat samo tamo u red. Gdje su svi? A, prosti. Ma sve u redu, sve u redu. Al
kako mu je dobar, e. Uključite svjetla, Brane. Uključite svjetla ovdje. Ne znam kako, trče se gorivo je. Odupujem klasu još jednu, ajmo. Ajde samo klasu. Slušaj, ajmo. Ujebate visiliti GG. Ajde kula. Mora i gdje klas, ajde. Možete upalit svjetla samo. Aha, da bude malo ugodnije. Maži. Daj otključaj da upalim svjetla, nek se troše goriva. Da bude ljepše. Ajmo, ajmo. Čekaj, idem ja. Upali svjetla nakon lageri. Da. Ma nemoj se ljudi. Ma dobro, neće biti ništa. O, imamo i društvo. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, dobro večer. Kako ide? Ide, ide, super. Kako je kod vas naporan dan? Evo, odlično. Načeš. Mi ćemo ovdje sad samo radi sigurnosti svih vas. U redu. Da ne bi došlo od nekih problema. Da obezbedimo samo. Sve u redu. Lepa, lepa vozila. Je, je. Ej, možeš ga parkirat, molim te tu. Možeš ga... Joško je! E pa... Joško! Joško došao! Gefufna! Gefufna, gefufna, Joško! Ajga, ajga, dođi, ti imaš posebno mjesto tu, ajde dođi. Tu. E, došao mi prijatelj, Joško Gefufna. Pa super, zove ga, ajde. Evo ga tu. Dobio jučer golfa, besplatno. Aha, golfa, vidi ja došao brat golfa. Pusti ga, aj tu ga sparkiraj. Moj brat Rossi skanan da ima crnog Mustanga, ima ujeb, Rossi's life, šta stvarno? Pogledat ću. Želja mi da upozna Richarda. Ti si Joško. Je fufnica. Uff, jedva sam doputovo. Stvarno? Kad ću jedan bager ovdje ubacit? Moram kupce. Pazi interventno, brad. Kažu. Dođi ti, zaključaj ga samo, budi ti tu, dođi za mnom. Jesam, jesam. Da te upoznam sa mojim tu prijateljima. Gdje ćeš? Ništa, ništa. Jel to Rahma, je? E, Richi, usat iz piči, ovo ti je moj prijatelj Joško Gefufna. Kako je? Dobar, Hoško ili Roško? Joško. Joško, Joško. A Joško, dragom, ja sam Richi, Richard. Za KF, pići, Richi, pići, može me znaš jebiga. Joško je fufna. Drago mi je, drago mi je. Ako ti treba Zen ikad radit, zovi njega. Ajde imamo... Ne zgiraj se. Dobar dan, dobar jutro. Jao, šta je G klasa, e. Već G imamo. Biće i trka kasnije. Aj, majkem sučan, ja. Jesam boga. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, Jesse inspektore, kakav? Kako je? Dobro, evo vidiš. Vidiš se ti, ja. Ide, ide, kuza, ide, gledaj ga. Jel lijep? Ovo je tu negdje. Ja, ja. Pa dobar nije, šta znam. A dobro, švedski auto, znaš kako ide. Pa jeste, jeste, dobro. Unikala tu Dukata. E! E! Eh. Pozdrav ga. Eh. Ajde dođi tu da ti pokažem, poznam s prijateljem ovim, parkiraj. Pa ja sam bre, okay. Pa da, pa da te poznam sa Joškom Gefufnom. Kaže on u virtualnom životu te pozdravio, ajde sad, sad ću. Ali ode on tamo. 7, ja nosam 5. Momci! Reci. Ovoga, možete vi samo ako neko dođe sumnju da ga pretražite, ono da ne bude problema da ne pucao. Ma, nikto problem, nikto problem. U redu. Joge fufnice, je Karmit, Karmit ljudi. Idemo ljudi na 150, 150 lajka ljudi. 4 lajka nam fali do 150, ajmo ljudi lajka. Nešto mi lamela na golfu pošla. Mija, stvarno. Možeš ga farbat šta? Ma poslije ću ja ići. Dolaze ljudi. Možeš to parkirat tamo.
Vidi ga, vidi ga. Ja, a što radiš to? A što radiš to? Šta radiš, buraz? Šta radiš to? Ako si došao, ovdje dođi ono... A majkem te, brate. E, ode ti auto. Ko mi ode auto? Pogledaj ga. Šta je ovo, ba, ej? Udario ga ona budala tamo. Joj, ga udari, vidiš? Nikuže na petka markera, vidim. Gore na spratu na ovoj, kako se zove. Garaža, jesi ću to. Ne mogu sad, Andrej. Ko mi udari? Eno ga tamo, onaj u bijelom. Jel te polomljen očima auto? Nije, nije. E, dobro. Slušajte, kako, bit će trka poslije ovo, trke će biti poslije ovo. A dobro, hoće, hoće, e dobro. Čekaj. Bit će trke poslije ovog, samo da znaš, samo nemoj pred Murijom to. Kako je trke? Trke malo ćemo drag race, gore na aerodromu Sendu. Ili imam kako nagrad? Da, to ćemo, to još nema, zato što nismo sad najavili nekakav ulaznicu da plaćaju ljudi. U redu. Ali ono, da Murija ne zna. Može, može. Ne znam, ali ono, nisam shvatio to neče. Hobes, Luka, Hobes. Jes, jes. Biće trkice poslije. Mogli bi mi, alo, ti s kapom. Ej. Ona je tamo, trna kapa, to bi ga vam. Biće, si zainteresiran za trke kasnije, da malo drag race. Malo, da se... Zavljamo, zainteresiran za trke. Da. Jesi? Mm-mm. Zovete ovaj lik, alo. Koji? Koji? Ovi čaravi, čaravi. Slušaj. Reci. 150 lajka, hvala. Financirat ću ja to. Stvarno? Da. U redu, od koliko će vam krenut? Ti smisli neku cijenu za prva tri mjesta, znači ne mora biti samo novac cijena. Odo kup telefon. Vi smislite, zapiši moj broj 0806 i javi mi. 0806. Ali nikom ne riječi da sam to ja, okej? Okay? Može, može. Alo! Alo! 0806. Alo! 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 Idi, pitaj, čije, čije? Eee! Svarno? Ajde, ali možeš da zamoviš... Hvala vam puno, gospodine. Mrave, pošto. Samo se javit ćemo se. Okej, okej. Bodra, Vasilije. Čujem to, bog te je! Koji ti je vrag? Nešto je pucalo glasa žici. Došao sam ovo dobiđenje što ima, brate. Ko je ovo? Dosadno, ne radi se ništa. Ajde, ajde, slušaj, slušaj. E? Sad će nagrad, gdje idem, ugrani su pare, brate. Ma kakve pare ideš pare? Ne, neće, neće, danas, danas. Šta kažeš? Za trkice će biti. Ajde, ajde, ajde. Ajde, vidimo se. Šta? Ajde, vidimo se. Kida, ljubi vas, brate. Danas, i druže. Točno su udarati auto i ti mu kažeš. Druže. Ajde, samo pomeri stanovi. Pa nisam na to rekao, jel nikom da učeš na markere. Ne, pomeri ga da bi stanovi. Ma sve u redu, Vasilije. Alo. Reci. Ne, ne danas to, sljedeći put. Sljedeći? Da, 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 ne danas. Pa da, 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 možeš. Danas ne mogu ja. Ma sve u redu. Vidimo se. Ajde, čao. Jel ovo tvoj Porsche? Hvala ti puno, Stana. Vidimo se. 10 ima. Čao. Mi se za trkice onda poslije neke. Da Murija ne zna ništa. Ma jo, smo mi došli na par minuta i odo smo, imamo dužnost. Pa. Ja, da, da, da. Došao pa eto. A vi Dušane, ovdje on. A, jeste vi za trke kasnije? Pa ajde odmah. Vidimo se, ajde, volim sve. Pozdrav. Nisim upisa broj. Jel. Samo malo, samo malo. Evo, jesam. Spadne! Reći. Prljava me auto. Dobro, aj hoći ti onda, operi ga. Hoć. Hoć. Ovoga, ovoga, zuspljaj hoći sad. Ovoga bijelog. Kako je, kako je za njuni hoći, što je ovo? Alo? Stani, malo. Ja sam, vratio sam se, moj konik se gočio sa ajde, sobom. Alo. Lagan, ajde, ajde, ajde. Ej, reci, reci. Ajde, zovi me kad budeš teo trku, moram da idem što dobijem. Ajde, ajde. Ti nemaš brojima, nemaš, ja? Nemam, ajde, daj ga. Ajde. Jopi, to glasi, stavi da je za mehančarski, čuješ. Ovo sjebe. Ljudi F5 kom je ripalo, ljudi F5, F5, da, da, da. Sam fino da piši za mehančarski. Ajde, to, brat, vidimo se. Ajde. Ja vam preporučujem da neko vozilo stavio, da, da, da znaju ljudi da je tu. Da, da, to ne znam ko je. F5 ljudi, kome je ripalo? F5, F5, svi F5 ljudi.
Čuje ovog ispred, je on glup? Možete vi staviti vaše interventno malo dolje? Može, može, nikakav problem. Nije ispred, iza mehančarske, ej. Napiši fino onaj oglas i dodaj još iza mehančarske. Dobar, dobar. Alo, alo, alo. Ej, brate. Imaš šta možda ilegalno kod sebe? Ček da vidim, brate. Tam da vidim. Tam da vidim. Ajde. Lol, Dušane. Ajde, cova. Ajde, brate. Ajde, sad ne vamo. Vamo, samo ga parkiraj tu. Gospodine! Da ne bi došlo do obračuna, ovdje s pištoljima i puškama. Ne, imam ništa, brate. Mu. Ajde, upadaj. Čisko suza. Upadaj. Ajde. Nemoj te puštati, ovi je sa lokalima. Nećemo, nećemo. Da. Stiže. Gospodine! Molim. Vi se... Prekrenje muziku. Dolazite vi ili... Vi ćete ponoviti ili... Tražim neku sam malo. Brat, brat. Što radite, momci? Jeba, moja majka. Gleda što radi na ratar, lupi. A? Rane voda, ma dobra još. Baš, baš, šta je ovo? Kurac. Sandy Shores garaža idemo. Ne, Sandy, ovaj aerodrom. Znam. To kasno. Idemo malo auto, onda jedan. Kasno. Pa zaboravim. Kupi sam vam još dva Porsche, ujebote, Vixility. Vasile, ja nisam bio toliko aktivan. Šta radi ovaj? Halo, halo, šta radi? Što si napravio ti? Bolestan. Šta? Šta uradi? Pa Urus je tu iza iz čora. Ja ga ne vidim, brate. Jao. Aj beži sam. Bježi, mići ovo. O, e sad ga. Šta je ovo? Kaka zebe. Dođi vam malo, dođi vam. Da, bola, mići ovo. Mići, mići. O, dobar dan. Šta radi? Ovom u glavi. Molim vas. Dođu vam malo. Samo sekunda. Lega, dođi sekundu, lega. Ajde, ajde, da se preslučujem. Ajde, ti si me ovog na dva. A jebi ga, co ja znam. Ajde, ti si, gefufna. Co ćete reći? Gefufna. Možda bukvalno 50 metara da odi. Ima, majmo je lokalca. Gdje je gefufna odi? Gefufna. Ej, gefufna. Dođu vam nešto, dođu vam nešto. Reci. Parkirajte samo tamo, gospodine. Ne, idem, žurim. Ajde, ajde, ča. Reci ga, fufna. Tamo pred onom prodavcu mobitela stoji BMW MP T39, otključam. Sam ga treba popraviti. A vidio sam da ti je to od ove firme. Aha, ništa onda. Da, da, da. Gospodine. Evo, koji je tvoj broj samo? Reci. Ajde, daš ti samo. Ovo je vaš. Nije, nije, moj motor tamo naj. Ajde, hoćete doći samo da polagano kada završimo ovo da krenemo na Sandy Shores aerodrom. Može, može. Da tamo imamo, imat ćemo trke neke. Samo što, gefuf najdaš ti se malo. Može li se motorom trkati? Može, može. Huh. 207-1915. 207-1915. Izvadi 2R5 kit. 1-9, 1-5. Da, da, tako je. Baci još jednom oglas da krenemo sa ocjenjivanjem. Brzi. I napiš fino iza mehančarske. Vrati onaj oglas još pišu i napiš iza mehančarske. Ne mogu više doći do njega. Napišeš boksan, ja nosam peti. Ma napiši ga opet. Izvolite ga. 2-2. Samo voki, 7-1. Kako? 7-1-8-5 iza mehančarske. Ne piješ iza mehančarske gore na parku. Jesam dobro bio nazvo. Čekaj samo malo, ajde zvoj ponovo. Ajde, rec ponovo broj. Je, zvao si 1-6-7-8-6-2-9. Jes, vidim. Samo sad rec da zapišem u kontakte. Ma dobro, samo čekaj. Evo, ajde ti reći, sad čekaj. Ajde, on će da. Gdje mi je motor, gospod? Ajno ga. Evo, vidi ga, vidi ga. A vi ste mi poznati nešto. Ja? Da. Gdje smo se sreli? Nismo se sreli još.
207-1. A po glasu im poznati, ali... Po glasu sam Binbalo, ako znaš. Svarno? Ja. A onda ste mi poznati. I vi ste meni, gospodine. Drago mi, drago mi. Je, Binbalo. Imali šta za prodaju? Za prodaju? Ma ne, ja ništa. Ništa. Teško što... Pogledaj si, šta će ljudiš? Brate, neko auto, nešto ba. Ajde, neko na slučaj. Imam ja Raptora. Ma jebem ti Raptora, daj nešto... Ajmo do 200 lajkova, ljudi, baci share. Koliko si uložio? Evo možeš ovaj ti moj. Koji ima? Ima neki BMW. Kad je bi inspektor u policiji. Čiji je ovo BMW? Moj. Ko prodaje Raptora? To mene zanima, kad smo kod traktora već. Ja. Ti kupi sve na traktora, ja neću, brate. Pa vidi, ja ću ga dati za 400 milja, to je realno. Najme do 200 lajkova. Koliko ti je BMW? Samo se nemojte sad sljedeći koji kad krenu za live. Radio sam za travnjivanje stakala, ima specijalne tablice. ZX6666 ima crno na žuto tablice i šta sam još radio? Crnu metalu boju sa zelenim brisom, znači auto gori. 400.000, ja, a tablice su isto specijalne, znači ne mogu ga manje dat stvari. Daj mi broj, sam da zapišem brojček. Ma nemoj, to rađem, druže, rađem, pusti to rađem. To znaš da ne moraš da čuti što radi. Šta si radio? Kako ti ime? Ja malo pre kad je tek dobio taj pos. Motor i ovo nisu ništa. Stani da ti dam vodu, stani. Hvala, hvala. Hajde Vasilije. Crtam. Eto, hvala ti puno. Ej, tu ide. Richard, zapisao sam te. Imam to skorije vrijeme ako se odlučim. Hvala što gledam nekoliko. Jo, ljudi, dolazi mi tata sutra, jedva čeka. Čuje se kao peglica, ide kao tank. To pensar. Ne, nije to. Ako budeš tijelo tu sam, izaći ćemo ga pokazat što ga... Znači, možeš ga popijet na 30 mohčilijada. Ja samo... Ma naš kako, meni iskreno treba sam vozu koje je u principu veliko. Dolaziš panorski. Veliko je i brzo je, znaš kako... Idem ljudi samo... Uf, to su 2-3 mjeseca. Jer ja sam direktor... Uf, idem ljudi samo po vode. Ma tad pozdravi. A imaš samo po vode, idemo po vode. Ljudi na njeg svijest, tako da... Možda trkvat familije, svašta. Ništa, vidjet ćemo, zovim te ako se odlučim. Važi, tu sam ja, ako nisam gradu, piš porbu. Slušaj, ajde kad se završi car meet, samo objavite, pa ću se ja čut s tobom, čisto da ga pogledam, da ga probam, da vidim, pošto... Valja, valja, može, može. Srećno sa trkama, tu sam ja ako se nešto desi i da regulišem odmah, ješto. Ajde. Slušaj reči. Ima ali ko samo vodije, molim vas. E, ja deo sve, Brian. Imam ja, koji sve? Peki. Viki. Evo da ja kupim. Eto, ljubite. Eto, dao i on, dao, ne mogu ništa. Eto. Kup ću ja podijel svima. E, koliko je moj BV u salonu? Ma ne sjećam se, da me jebeš. Jel oko 400, jel? Ma nije. 600, ja mrlo da se to lajko kova. Nije, pa ja mu biće 400, druga. Čak i ne pogledam, stane. Ne znam koji je. Ljudi, znaš što opalo ljudi na live, ono? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Stanite tu, tamo, u red. Ma neću ja tak ničin čekaj, hoću da gledam samo da im šta ima. Jebi ga što je ozvučeno ako se neće takmičiti. A jebi ga malo da vidim. To je malo pička sta. Stavi ga slobodno pa ćemo se takmičiti, ne ja vezi. Kaj kola imaš, ne ova M7. Parkiram u opasno. A jedno, tam sam samo uzun na ostal auto parkiraj. Važi, važi. E, jel to od firme vozlo ili tvoje? Ma, od firma bez... E, nemoj onda, ništa. Nemoj, a? Pa ja. Aj sam da te ne udarim, ono. Ajde, ajde sam ti. Gdje si, ajda. Gdje si, Vasilije, brate moj? Šta ima vas? Ćemo krenuti s izbivanje, ba. Poštovanje. Izvinjam se. Evo ga, čekaj da signuješ ovaj, to je to. Poštovanje. Hajde, stanite tamo, gospodo, samo, stanite tamo.
Dobro, dobro. Samo ga sparkirajte tamo. Ma to je feed me auto. Pa neka, aj pusti. Laku noć, Vasilije. Koja mar? Koja marka BMW? Dobar dan. Dobar dan. Ti došli tim? Ma da, zato imamo nešto u autu. Aha, aha, ajde. Došao prisustvo. Dobar, dobro. Nemoj ga tu, nemoj ga tu. Smeta tu. Vidimo se. A šta će mu biti? Pa zato što mene... Markiraj ga, parkiraj ga kod motora ovo tu. Eno ti tamo onaj drugi motor, tamo ga tu. Gospodine, gospodine... Čekaj. Ko će hrana vode? Vi gospodine. Molim. Ja te hrana vode. Imate li vi ovaj alat za popravku? Nemam. Nemate? Nemam. Ništa. Gola. Čeo sam ranje dao to prvo? E to je sigurno nije. Pa, ne daj Bože da je ono. Je tako da je smeće. Tako smeće. Aha, ljubomore duše. Aha, da. Gospodine. Ali ti ćeš ti na kar mit s motorom. Pa ne dođe. Pozvaj se. Jezi go. Neću se utrka sa opustiti. E, kupio sam hrane vode. Hoćeš još? Ajmo ljudi, ne treba. Da. Gospodine. Žao mi, ali ne možete s tim autom. Zašto? Pa lokalno. Dobro što ne mogu. Treba... Ali, ne bile, pošto to ti ja ne upadaj. Stanite tamo. Nevile, jesi to ti? Aj, pošli ti, upadaj. Eto ga, Lux. Jes ga slijepio. Ajde, krećemo sa snimanjem. Naček da ga sparkiraj. Gospodine. Pucanje na žontaž. Aj. Šta je bilo? Pozdrav Nikola. Eno ih pucaju tamo pucaju. Koji, pomaži. Ne znam, ne znam. Evo, odlično. Ovo je realno da se desilo. Diži ruku. Ajde, mi se vežem. 0-0-5, počnemo povećanje, znaš da se hitno. Momci se dobro. Ubiši čovjeka, jebote. Jel ovo realno, ej? Ja ne znam. Nije, jebi ga. Jebote, život. Pozdrav Nikola. Sranje, pomagaj šefe. Šta se desilo? Ne znam, i rokao se neki ovdje, ne znam koliko je ranjeni. Pa nije fora ljudi, ovo uopće bilo. S policajci dao. Jel ovo realno? Jebi ga, upadoše druže, s vidio. Ma ovo nije realno, ovo je baš glupo. Barem po ovom mišljenju. Ne znam, oni se valjda pobili zato što su oni ne vole. Gospodine! Gospodine! Reci. Možeš se parkirat tamo, ali pazite, ima tijela. What the fuck? A, umro! Kako? A, ko će, brate, da mu oduzme ovaj cijestu? A, jebi ga, rako. 0-5 za sve kolege, patrolu, idite iz kolegu, sredeća će ljudi tamo biti. Šta vama bi? Pucalo se. Pucalo se. Kako mislite, nećemo. Sada im kovo na podu, ovo sad da vidim. Imate puz, dobro. Gvimpija ubili. Ajde, cua, pozdrav Trajče. Evo ti, uzmem bilo to, tamo mi ga... Mi čuješ? Podrat rajče. Ništa bolam, ovdje. Samo nek ne spane. Ovo je ostal policija ovo. Idemo svi na auta, brate. Možemo. Brane, s kojim si došao? Čekaj, ispajem ja. Idem se. Momci. Šta ga pretražuješ ti? Momci. Koga? Momci. Nemoj da ga pretražuješ, maksa odavde. Idite svi tamo. Ajde, idemo. Alo. Ovo je Erika. Ej. Idite, stanite pored vašeg vozila.
Svi već, pored vaših vozila. Dignite ruke gore. Znaš da nam je možda neko ukrao. Svi pored vaših vozila i dignite ruke gore. Porsche zeleni. Stanite pored vaših vozila i dignite ruke gore. Ajde samo da stanemo. Oboje ovam. Samo da stanemo kod vaših vozila. Ajde ja ovdje, ajde sam ja. Stanite pored vaših vozila, dignite ruke gore. Evo pa kako ćemo stanite pored vaših vozila. Moje. Evo da ga... Ne, nismo mi ja, mislim mi smo. Nula u Nissan, nula u Sef. Možda da sam samo pet za... Provjerit ću. Ja vidim za kačketu. Primljeno. Erika, stani pored svog auta. Nemam ja, ja sam samo došla u kradenom auto. Stani, neđe, stani, neđe uza zid. A ne moram, ja nisam ovdje bila. Pa šta ću ja sad, pucao mi je, neko mi je pucao. Hoćemo ih pretraći, komandere. Sad ćemo, samo sekund. Nije otralo. Jebe, čuvat, mora se nama neko usrat. Šta je bilo? Pojačanje u bolnici, ja vidim. Da, ukrali dali voze. Koji ukrali? Ne znam, bili na... A ko su ovo što spucali? Da, mi smo sad ovo što... A ko su ovo što spucali, brat? Ne znam, mi smo sad ovo što... Miki smo štjede smo. To mi nestaje, brat, počeo da ga jurim, da ga uhvatim, on nestaje sam. Jebe, ama dobro, nastavit ću mi roleplay. Zeleni, sad malo pravi problem. Sa zelenim šarama, crni, zeleni, Mercedes. Da li Mercedes, ne znam što je bilo. Dobro, morat će doći. Ja mislim da su zeleni, ja mislim, 100%. Morat će doći. Ovaj. Čim su oni samo ubili ljubičasti. Recite. Popis svih osoba koje su bile nazočne na car show mi treba. Ja sam prvi došao ovdje, gospodine. Bilo je... Slušajte, došli su neki ljudi, vjerujem da su oni. Imena i mislim. Popis! Mi smo to radili. Kako možeš organizirati neki skup bez popisa? Slušaj me sad, sad ćeš sve da raščeraš. Odmah. Sve živo, sve živo, sve živo. Pucat će na tebe ako... Znači, moraš... Znam, a znam, a vidio sam pištolj koji imao. Kako organiziraš nešto bez popisa? Nemoj, izađi. Sad da imaš popis, sad bi to lijepo riješilo. Sačekaj 5 minuta. Dete obezbeđenje. Aj jebi ga. Ma ja znam ko je to bio. Vidio sam ko je pucao. Ne bi mena vidio. Nisi prijavio skup. Mercedes. Kako? Nisi ti prijavio skup u Stanić? Pa prijavio sam, pa policija je bila ovdje prije malo, rekli su da će oni dežurat ovdje. Pa ona je bila, ali nije prijavio skup. Nisi prijavio skup. Pa nisam, pa policija je došla ovdje. Sve ćeš sad fino da... E, dođi aerodrom Sandy. Dobro, moj ta, kako uduši gdje logo? Dođi aerodrom Sandy. Pošli na mene. Dobro, meni treba neko... E, dođi, a! Treba neko auto. Ej. Momci. Sam čeka radio. Dođi taj aerodrom, sve da kažem, šalju nas odavde. Neko je pucao, ljubičasti su pucali na nas, vada. Ljubičasti su pucali. Ej, dođi aerodrom Sandy. Aerodrom Sandy. A ja vidim ljubičasti, idem. Ne znam što je bilo. Samo sam vidio da su padali ljudi, a dolazim, počeo da jurio na gasi, s Mercedesom ja mislim da je bio. Crni Mercedes, sa zelenim šarama. Kako je, tako što je, komandire. Recite. E, aerodrom Sandy su trke sad. Ma dobro, ja moram... Idemo, ajde, čaj, idemo, ajde, vidimo se. Gospodine... Recite. Gospodine policajac. Trebala si mi ubit najbolje. Nisam, Meni je ukradeno auto. Fakat, da si, jako. Čestitno. Ti treba. Ovdje sam ispred vama, skroz pričam sa mehaničarom. Koji je auto? Ne, ajde vidjet ću. Moj zeleni. Pa će... Jesi prijavila? Slobo, ajde, ne, face, ali vozim da... A nisi prijavila usta. E, se čujemo. Podramata. Pijemo. Ajmo aerodrom Sandy. Dobro. Šta ima Mata, aj kad ću roleplay? Ajde. Ne znam gdje je Lala. E, prijavio sam koje puca. Ko? Neki u ljubičastom Mercedesu sa zelenim crtama. Aj, reci da dođu svi aerodrom Sandy. Ajde. Na trke. Na trke. Pozdrav za Makedoniju, Nikola. Zotačno da mi sad ulazi. A jebi ga, Mata. E, sad ćemo ga mi malo sismet. E, sad gas. Ajmo do 200 lajkova. Ajmo, najjače da je od 200. Pa znam vas kad nisam live dosta, brate moj. To se vidi iz aviona. Ja bio domaćica tamo, ja tražio ko će jest ko neće. Doleti on kod nekog golfa i sam kao pucu. Kaže, svi bijeli. Kaže, je bijeli golf, budala, joj ga ubije.
koga će van, ne mogu sada ga. Evo ga. Al što, i što, tebi bode u glavi? Nije, brat. Neću savit u stanicu, ne da mi se ić nek me... Ti izga najba većin. Neću ić, ne vjeruj mi. Doću samo aerodrom i to je to. Zaboravit će na mene, bježat će od njih nekoliko dana. Pa nisi trebao javno napisati. Da, da. Kojih jebe? Podra pinta. Je te malo u glavi nešto? Ma nije meni sve odlično. Onda meni samo. To si jeo ljubavljala, jeo lude gljive malo, a? Evo nas. Jao, koliko ovdje nisam bio. Radi sad ovo. Kako poteže. Sad. E, dobar ovi bebe. Odlično, odlično auto. E, govorite vi za mene, di da, da dođu ljudi. Dobar. Otkud ti? Ti si laki, brate moj. Pozdrav, Erna. A Sebastian retardira. Ja uviše sam pisao. Što si glup? Sada me to zanima. A je, glup je. I piše free. Pozdrav Kimi. Aj napiši to ti, Riči. Neću ja, ja sam ovaj... Pod... Kako se kaže... Pod nadzorom Murije, tako da moram im se nagam svakih sada. Aj Luk, reci Luku. Zovem ga na telefon pa mu reci. Sada grad vidiš Mercedes i leziće na pod. A jebi ga Aleksandar, ma ti... Super je Kimi, kako si mi ti, šta ima Kimi? Rahma, jesi tu ti? Jesam da se premjestim. Jevi ga! Biće, funny. Neće biti dobro. Izbušit ću ih. Onda ti se predstavljaš kao Miško Žlag, ja sam žutoni. Točnije, ja više mišljam žut. Jevi ga cova. Mogu biti kuljoni, ali ne znam, bit će mi. Sjećam te se, Filipe, sad sam Miško Žlag. Od sad me zovite Miško Žlag. E, tako se zove. Aj zovi Vuka, nemam broj njegov. Smo mi dobri s mehaničarima, da njima tamo, jesu tamo kamere? Dobri su. Što potera, a ne znam, ona. Miško Šlag je. Ja onako. Lol, co? Evo, evo. Ja. Evo ga, isa, isa. Dobro. Poten, isa, dobro, onako. Gdje si ti, Richardo, što doć više? A gdje si? Pa, Sandy Shores aerodrom. Ma ne, dođe, Murija tamo. Ajde, dođi samo, ajde, svi smo tamo. Čekaj. E, ne, da ništa. Aj, zovite prijatelje. Zovite prijatelje. Zovim, evo. Ajde, Nikola, hvala ti, brate moji. Ljudi, i ajmo do 200 lajkova, još malo nam fali. Ha, to si. Do kad streamaš? Brate, ovo sam uzal za džabe ako... Evo ga co, uvijet ću do kad streamam. Nisam ju zimao, evo majke... Kad bi ti rekao zašto sam gubio... Lolca. Reci. Brate, ajde, makni Aldine. Za 3 spajnice... Kako da se zamre, pa ne znam, brate. Pa prodaj ga za 30 i bok. Brate, znaš šta radi ljudi? Nemoj, nemoj ga. Stani, sviđaš se, stani. Ej, šta? Pedi haubu. Ne mogu, ne da. Aj, piši, ej, piši. Gospodine, pa onda mi trebate se javite tamo... Nisam ja, ja sam Miško Šlag, sam ova budala. Miško Šlag. Kako je glup kula. Ja ću ja utati kad budiram. Ušti mene, ili ko?
Ej, Sebastian, Sebastian, piši, Sebastian, piši, piši. Sedi, sedi, da te katapultiram malo tamo, ali pazi, ajde. Čekaj, čekaj. Stani, čekaj. Stani. Kad ti kažem. Stani, stani, stani. 3, 2, 1. Sad! Ajde, moj drugi ACC, top Nikola, ja sam to. Gospodine! Gospodine! Ej, gospodine! Ej! Tu samo budi parkira, imat ćemo sad trke, samo da dođu ljudi. Richie, dolaziš? Dobar je, odgovorije. Čekaj, imam problema s garažom, doću. Ne znam kao da zoveš u roleplay, brate. E, dobro ti je ova mašina, nije loše. Koliko konja? Malak, hvala ti, brate. 350, vidim se vam na 420. Kad bi ti rekao da koliko sam je uzao, bolje ti ne pričam. Ma šta ti ovo plati, bre? Ovo si ti prefarbo, staro je ovo družano. Kup, do, 3 spojelice, ono u salonu, 120 soma. 120 soma? Ajde, vidimo se, Lazare. Ajmo još ljudi, 15 lajkova do 200. Proda ti ti. Alo, policajca, sad sam bio u policijskoj stanci, svi su krenuli na neku akciju, vjerovatno idu u Sandy, bježte odatle. Ljudi, stiže Murija, Murija stiže. Murija! Idemo se sakrit, sakrit ćemo se u grmlja. Grmlje. 6, 1, 6, 5, 5. E, ja mogu tamo meni kamen veliki. Čuješ, Brenne? Da, čujem. A? Čujem. Kako dugo si svjetla? Gdje je policija na neku akciju? Vjerovatno idu ovaj, da vas uhap se gore na strkama. Ne radi ti taj auto će, šta si njega uzmano? Samo ga ugasi. Ne idi kod mene, ne idi kod mene. Ugasi ga. E, ugasio sam ga. Biješ, biješ, biješ. Ugasi svjetlo. Ne mogu, neće. Au. Ajmo se mi trkat svejedno, kog boli briga. A mi se idemo trkat, kog boli briga. A dobro, ajde, ja ti dođu, samo da ga uzmem za ovu. Gdje je Lala, nemam pojma. Ej, ej! Alo, alo! Aj dođi tu na stazu, idemo strkat. Brano, Connor, pa to je Fast and Furious. Aj, uđi jebat! Uđi! Lala Erika Hayes, ali ona je meni rekla da je ona Lala. Samo da je Erika Hayes novi identitet. Ovo je tvoj auto. Imaš Allen broj? Nemam. Paul Walker je to. Topco. Ajde, e, me čuješ? Čujem. Ovdje spušta ti ruke. Ne, aj makni se ti. Sa crveni, crveni makni se. Spuš... Makni se, crveni! Trkam se ja sa njim. Imaš i komplet za popravku. Ko to BMW u crnom? Osobinu da ne mešta i dođe. Nemam ni ja i ja sam ga slupao. Ajde, kad on spusti ruke idemo. 3, 4, sad! Jebi ga, došao prvi. Ali ja sam došao prvi, jebi ga. Jebi ga, imaš bolji start, ali kad ovo
Ma, da nije slupan, ovo ide 270-80, sad je išlo 230. A ovo ide 320-340. Prihjatina? Da, ja mislim, od prijatelja mi je. Da nije plavi? Nije, nije plavi. Nego do Šamančini, jel? Nije, ni on. Pa, ko je onda je? Luka. Ko je taj? A ne znam ga, da li ga znaš. Ali ima para na bacanje. Vodi autosalon. Kad dolazi ta policija? Ne znam, rekaš da dolazi, a i bi se tebi bježi. Brane, bježi od tale. Reci, reci. Bježi, sad će policija doći. Sad će murija, kažu. Hajde, ajmo se skrati. Ako te nađu, jeban se, čuješ? Idem na tračnice. Šta? Ma neće me naći. Prekidaš me na radiju, moraš... Neće me naći. Prekidaš. Aj, zove me na telefon. Neće me naći, me čuješ? Ma ne, naćete, gdje odatle kad ti kažem. Ne, neće me naći. E, glumi mangupak, naćete. A ti kažem da ajde, imam gledam, levu, da, ajde, da je tamo murija krenula. Evo, gledam da li dolaze. A nemo... Joj... I ako bude zaglavio murija, neću biti... Pa ćeš časno da vidiš da mu na insta, ne mogu sad slova. A reci ako dolazi neko. Nemoj. Alo. A? Nemoj svirat. Eno auto, eno auto, eno auto. Di? Tamo daleko. Stiže. Di je, ajde. Nestao je. Lokala se opustio. Nema Skylina na serveru. Ne stiže još niko, je. A stiže je, bolam, spremaju akciju, jesu. A sprdat ćemo ih malo. U glavi ti malo pri meni pokonu. A ti si glup, majke. Na potjerinci, jesi retardiran. Pa, ja ću im pobjeć, znaš ti kako Brian vozi. Bravo. Još mi ovaj dao u M7-icu ovu kad krene vozi 50, kad dođe do gasa 270-300. Ma, ajde, ti si... Onaj, ima puku, ajde, vi ćeš, eto, ako ne padneš, častim te, eto. Ajde, možeš, kaj, znaš ime me častiš, Silvijom. Ej, hvala na kruhu. Ma nemam ja te pare. Pa jebi ga, nađi. Aha, pita, evo, gluka, ajde. Sad ću još vozit ovdje. Ajde, ja mi se šta budi, ajde. Ajde. Jao, Sebastijane, murija! Gdje? Eto ih. Dobar dan, gospodine, šta je bilo? Ja sam Miško Šlag. Zajebajem te, nema murija. Ma jem se, dođe, vi ćeš dođe. Ljudi, kako se žali ljudi iz Automafija, ali nemam pojma. Richard, ame, nije Richard, dadi. Pa ljudi, ne dao ono guru sa šlijed tamo. Evo je, murija! A nema lagat! Zajebajem se. Ljudi, ajmo do 200 lajkova. 13 lajkova nam fali. Pasti da nema ni helikopter. Stvarno cua, bok te je, GG. Hej, više sam ti pokazao, pogledaj. Ujebote co, ali Ruška je lege, mislim Ruška je stvarno. Henoj, kas, šalim se. Ajmo do 200 lajka. Opustan je, ali stvarno rekao da... Nema od njih Helmića. Čekaj, je dolaze oni ono, ja ih čekam ko budala ovdje. Nema. Nema što bosta. Evo ga neko. Lokalac. Nije lokalac na aerodromu. Aha, aerodrom. Ja gledam tamo na cestu. Što neško šta je sa bajkerima? Top co, ne znam, vidjet ću.
Ima, ima to. Oni danas ubili dva zemunca, uff. Ne mogu gasit svjetla, mate. Vidi ovo. Zbagano je. Ja ću gasit motor pa da ne mogu bježat. Evo dolazi Murija. Gdje? Pa ne znam. Pa ne može. Ne može, ne može. Ne može, ne može ljudi. Pa di su ti tvoji policajci? Dobro, sam čekaj, ajde. Koliko vas je tamo na trkama? Nemoj cua, nemoj mga, cua, nemoj bliz. Samo sakrili smo se. A gdje ste? U Grmlju. Nemoj cua mga, nemoj ići, bliz. Gdje ste? Kad dođem po rolpe, do tebe dođem. Gdje ste? U Grmlju, desno, desno. Dobro, bolan, dobro. Šalim ti lokaciju. Ne, stvarno cua. Nemamo goriva. Gdje si Kiko? Pa, skoro pa puno. Moj, nemamo ništa. Si je to ugasio? Da. Kako se to ne gori? Ajmo na benzinsku. Ajde. Ali brzo. Rida ću ga na kraju live. Nije pogledan po lagu. Podgorica? Nije. Šalim se. Spoli. Silvija. Znam, Silvija. Cijela policija je u bolnici. Poslo. Ajde Ivana. Marker Kizu, 100 pg, da dam. Nema Murije, Richarde. Stoj, ja sam pozvao. Jovan. Jasna. Nisam Silvija. Judmilo. Eto posla. Vidi ovo. Pa nemam dovoljno para, daj mi para. Evo, čekaj, ja doćem u moj glavi. Puni se, sad će ti biti. Pa neće meni biti, ej. Kad te ja vozim, jesi ti dobra? E, ne mogu, čekaj. Jo, Kevin, smuk. Daj mi pare, brzo. Čekaj, ne mogu, kada ide, čekaj, nek prestane. No, ne znam, Kiko. E, jel te napuno što nije, čekaj? Nije ništa, kad si glup. A daj mi pare samo. Kralju, daj mi pare samo. Najvim se. Stani! Jebeno, stani, daj da mi. Napišem koliko na papir, stani. Treba ti 15 godina. Ali jebi ga, Kiko. Pomakni se. Pomakni se. A jebono, kad te ne možeš pomakni, pomakni se. Ne dolazi niko, ej, Richie. Richie. Ja mi da te lažu ti tvoji ljudi. Ne skiraj se ti, znam, ja imam svoje izbore. Ja idem u grad sad. Ide do bolnice, vidiš što je sa Nevilom, zove me nešto. Silio, koliko auta ima, pograde. Silio, čuvaj. Idemo do bolnice. Treba ti puni goriva, lol. Ajmo, želite lajkova do 200, ajmo ljudi, Trajče, pozdrav ono. Svi ljudi bace like i subscribe, ko nije. Idemo još malo pa do 5500 saba.
Pazi pa. Pa nek ste zaustavili. Ja, ostala mi lična. Tamo. Lično ostala. Ko se like, da, no fake, no fake. Ljudi, ko može, neka uđe link u opisu. E, da ti pravo kažem, imam $1 kod sebe. Imam dva. Ne, laž. Pa za posto. Ja imam na banci 5600. Ja na banci 44000. Odakle to? A Erika Hayes podudala. Hvala joj puno. Što ona? Ha, znam. Vidio sam, malo prije bilo tamo. Da. Ajmo dalje. Ajde, Dušane. Idemo sad barem do Mure da vidimo koga oni traže. E jao, kad smo ja i Mure vode u policiju, tu u desni su ti mi radili dugo, opa. Dugo. On bio načelnik, ja kadet. Uf, uf. Dobar, dobar, kao novo. Ajde, ajde, Kiko, brate. Jelena, jo, bio sam blizu. Sam ti ja rekao. Ja sam rekao Jovana. Ja sam napisao. Šuti, moj. Oda. Nisam Silvija. Kjel je ovdje pa namor? Vidi kaj klasu. Gospodine! Čujem da me tražite. Nije ovo ona, ja tu vidim. Tu je si. Sigredio se, nisi. Ajmo zvesti ovdje. Jao, pježi! Sad će nas ukopsiti bojicu. Ježi. Murija me lovi, ej! Jel došla, Murija? Jel? Ne, nego sam rekao kao, koga vi to tražite i oni sad za mnom. Hvala ti, hvala ti. Jesi, ja sad ti rekao. Ruki ovisi za aut. Kako sam glup, kako sam glup da sam stisao. Držim pištolj, ne pomeraj se. 0.23, treba mi pojačanje na autoput, imam dvojicu uhapšenih. Kako sam glup da sam kočicu stisao. Stavljam lisice. Kako sam glup da sam to stisao. Stavljam lisice. I što si rekao ovdje pucače? Aja. Pretresan. Ovo je čist. Pretresan. Čist, dobit ćete kazne. Nećemo vas privojiti sad, zašto ste bezvali. Dobit ćete po 40.000. Nemojte, gospodine, ja nisam što napravio. Zašto, ja sam bio samo tu sam kraj. Aj. Ti će dobiti 80 jer si vozio. Ja vozio! Ne, ovo je poredio. Ti su oni normalni. Mi imamo, pucamo gluposti, vi nam ovdje oduzimate vreme. Vidim da li ćete sad. I vi ste oduzeti licenci. Vozačka. I za... ispit. Sad će biti odvezan i to je to.
skinem lisice. Dalje peške nastavite. Živ vrene! Evo, ej! Ubićte majke! Nismo ligu! 80.000 kazne sam dobio! Ja ću te razim! A ti jeste ufatli? Doj, pustili me! Dođu še na kao! Kakvi manijaci! Ajde, gdje se dolazi u pent? Nas će! Jebi ga, jebi ga. Žutoni koji nije vozio dobio 40.000. Dobro, kažem, samo ti ostavimo ja. E, tvoj auto, samo su mu izpušili gume, ništa, zapisao ništa. Dobro, ne vidjeti gdje nego ove se ovdje ostavim. Ej, jao, oni bi tebe privali glupane, da se nam zašto ti. Ej, ej, viš da ti pižu, ej. Kaže, dva put ubijstvo važnih ljudi. Idemo se žaliti u policiju, mamo. Sad ćemo ukrasti lokalica. Brani. Brane, brane. Jebi ga, Vuče. Moraš nove gume stavljat. Ne veze, to će lagano. Moram nove gume. Ejo. Jebi, gume. Ajde, dođite po nas. Gdje ste? Sanjam lokaciju. Jel, koliko vas je? Samo ja i žutoni. Požuri, ja ne, požuri. Nema mjesta za žutone. Dobro, žutoni će uzet lokalno. On njega ne traže. Njega ne traže, mene traže. Dobro, eto me sa... Dođu ti 40. Eto me s koniksem, ajde. 50 za psihičko maltretiranje policije. Vi se zao došlo? Nemoj, nemoj, imate već jedan došli po Svojevića. Jel te trke taj kar mi krajete od Invicte? Ne, ne znam, nisam ni to čuo uopće na Invicte. Presikaj se ovo što si napisao, mrtavsko. Brainer Connor. Ja sam vratio, di si Vasilije? Pozdrav Petar, šta ima Petre? Ajde, Ivano. Ajde, probaj leći napad nešto, mene kiču. Ne, ne može, ne može. Evo ništa kod tebe, evo malo roleplayam, brate moj. Stani! To, Ivano, top, brate moj. Kad sam zaprosim, zove se Riči. Jao, vidim šta trči. Uf, spucao njega. Krvari. Koliko ti treba? Idem, idem. Drž. U to. Evo mi kiza. Evo mi kiza, sad došu u kuću. Vidiš, jel? Tebe i kod peke došu na levo jednom. Top, top. Ten, brate. Gdje si? Pa ti si, gore smo na autocesti. Si, idź dole. Pa ne mogu. Aj čekaj, evo me, evo me, evo me. Murija! Murija, piš! Piš i lome me, Murija, Murija, došla! To, imam sreće što ovo ide. Spas ću se, ljubim te, došli u pravo vrijeme, taman Murija došla gore. Sad ćemo upet da se zaštekamo, ne se niko nađu, čekaj. Kako ovo tiči, sine, imaš sreće što sam ti, što je Riči tu. Inače da me nema jedno. Šta te mu prozivaju nešto? Ne znam, ne znam. Presjeća me, presjeća me. A jo, Riči je tu. Hehehehe.
Vi što piši. Vrat se odmarazili biti u sana. Jebi, jebi ga. Podre, gledaj, nauči. Jebote, gdje ćeš sad? Ti si Gregory, brate moj. Idemo, idemo, brzo, dolazi. E, Murija me traži, aj moramo brzo. Kako ste Indijanci? Dolazi volan u pent, brzo. Ajmo. Gore, gore. Murija. Nije, nije, brzo, brzo, brzo. Murija, Murija, Murija. Dobar, dobar. Ja duplo čujem lagi, ej, dobro. Eto sad da niko neće naći, jao. Gdje ješ? Alo? Čekaj, ajmo tamo. Ajde. Ovako da suvim jer smo drugari. Sebastian, ako termina. Dominik, Dominik ti je Richard. Šta si kurčiš po Twitteru, jebat, šta ti? Hm? Što si kurčiš ovako za Devinusa? Za... Što što se kurčuju? Kako sam ga izbavio od Muri? Ej, slušaj ovo. Ja ti gore bio na autocesti, ja mu kažem brzo, brzo, ja ti mu i policajci nas zaustavio, a ja na poternici, nije pitao ni lično ništa. Znaš koliko sam dobio kazne? 80.000. A žutoni, žutoni, žutoni dobio 40. A nije vozio. A tebi su zbušili gume i taman dolazi Murija. Ja dolje, evo njega, njega pucaju. Ah, Richie je tu niski rajs. Kako sam pobjegao profesionalno, e. Ima boljeg vozača na planeti. Je li Kizo, trebali se plaća klame ili koliko, ako još na mom kanalu? Ne postoji taj. Da. A jevi ga, trkalo mi se. Iskreno. Što Divinu sa ovog prozivaju? Ne znam, brate. Pa zato što je tio besplatno, e. Valjda, ne znam. Maš, prijet mi da se vraćiš. Šema Gregori, brate moj. Ja bolam tsunami. Aj vidimo se poslije tsunami. Nemoj, nemoj, nemoj. Prvo da dođe tsunami, onda izbrišeš i ulaziš. Ne, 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 znam ja, ne skirajte se. Aj vidimo se poslije tsunami. Nemoj, nemoj. Ma znam, bolam, ja nisam gledan. Sada ti skinem cvike prije tsunami. Sajim, sajim. Aj, čao. E! Murija me traži, ajme. Vera ide, sam indijanac. Kakve si, konči da su uvateli ovoga? Umjesto tebe. Uuu, prijet. Slušaj, došla Murija, ja bio gore s njim. Mhm. I... taman došao Richard dolje i... Murija, krvo skak po strpenicama i letio Richard u auto i ovo ide 300, nema teorije da ga... Kako ste vi indijanci, evo? Kaka baga bi uzmataj, molim ti mi reci. Ne možeš vrati, bit ćeš nekroz roleplay. Ništa znači njega se, on je najbolj. Jeli. Reci, reci. Hvala vam ljudi na 200 lajkova. Ovoj... ajde, ten. Sad je tsunami, ja? Kaj je server up? Da, da, da. Ništa, ajde, vidimo se ovdje. Ajde, sad ću baš, ja ću, ja uvijek idem nikada. Čekaj, dođi ovdje odmah, policija će otiš, evo, evo ga. Ua, kerovi, ua, kerovi, ua, kerovi. Što to urad? Ua, kerovi, ua, kerovi. Ajmo bez priče, ajmo disconnect ljudi, ajde. Kaži, kurčujte vi na TeamSpeak, nemoj da vas pobijem sve lunje jedne. Gala, kako je djevojka? Aj, tišina bre. Demo ljubim te! Lunje jedna, sve ću vas tako rastabiti. Aj, tišina. Mrš! Nabijem te. Gala, tišina. Gala, imaš ljubav si, je, je. Neću kula vraćati se. Čuj ti to. Neću. Gala, ima se. Kako ja ne čujem pola vas, a čujem sam Aleksu. Nema djevojka, ima kurčinu. Kako ti se zove djevojka da dobim 2 dolara? Aleksa! Kizo, lošo fora, imamo dalje. Kizo, mutiraj se sam, re. Evo ga, Dario, si se ljudska. Ko? Kako je? Kako je? Kijako je budalo? Kijako je? Ljudi, fali mali Izola da kaže, kijako je budalo? Znaš li za njega Dario? Znam, kijako je kumara. Malog Zolufa dođe i kaže, kijako je Zola budalo? Ne možeš da ti uvijek kad ti server ugasite tu prebaci. Kome?
Kek u glavu. Mhm. Ene gratatulji. Če si feki? Ko su li ćemo mali kurac? Kizmo ti kažem vraća, ne vidjet će vraćat si normalan. Da mi hapsi. Šta je s serverom? Ja mislim da je restartovan. Pa evo ga radi, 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 radi. Ne radi, nije što je restartovan. Samo su kikovani ljudi, stani. Ja ušao sad. Stani, smiri se. Face on. Sad ćeš izaći. Kad ćeš da mi buđeš kola, face on. Kad skupiš para. Da ti naradi na vresi. Ja ulazim na server. Mrs. Da, da, to sam ja malo sam pocrnuo. Ne, ne ulazim. Ko ti jebe? Ne, ja ću se vraći. Ulo su fora ima velje krimčki dara glupe. Gde si medo, medo. Divinus je jako dobar streamer. A, Divinus je dobar streamer, brate. Hoće doći Divinus na server. Ja sam počinjen sa nula use, lololo. A ko je to uopšte, brate, mi ga ne znam. Reš. Pa Lux, ne znam da Lux pari u live. Ti si Jumps, brate. Divinus gay. Neću plašit kada sam. Divinus of priority. Dobit će kurac. Ja se čujem, alo. Ne čuješ. Ne, ne. Test, da li se čujem ili ne čujem. Opalim ti fes. Nešto si mi to tiho rekao, usro si se. Idemo se na freestyle. Fesale, udari mu. Pa kad sam na sampu morao pisati je. B. Ajde da igramo, daj da igramo i ja sam u kvali s drugim. Ajde brate, kroz roleplay sve. Ne, nego je PD iz mene. Lux. Što je? Dođi, dođi u pomoć, trebate Dušan za priority. Nek uplati. Da uplati, jel? Zašto voliš changer, man? Ajmo, pa da je ovo. Boli me kurac. Šta mi ti bolje u grlu? Da bi ti pitao, eto. Ja znam kako je najviš parmi se radi. Znate li mislim u Brodanoviću? 4-4 čiđiš. Fano. Api. Znate. Up, up, čekajte, waiting for game, što da... Cijel živo očekam te sad, ja... Jesi vidio, nisam gledao na snapu nešto. Kizo, manijače, pukla skripta. Luke Hobbs ima, brate, nemoj uzimat ništa to. Moramo raditi, daj ono, piču. Nemoj, i Luke Hobbs je Luke. Čekaj, Alene, čekaj. Yes, side, motherfucker. Fuck yes, side, man. Tišina. Fuck off. Kao ste mi moji lepi? User, John, gdje sam? Povećao sam bilo da je ovo, čelo, sad ne valja za drift, ne valja da. Ti, brat, su kucak. Mogu sam povećao sam bilo da je. A šta je bilo, što ste bilo fatili? Čuješ. Lux pa live. Bratski, se čujemo? Čujemo se, brate. Ako Lux na live-u, nek pali live. Ja bi mi dao 5 eura na... Alo. Alo. E. Momak. Kome, brate? Dobar dan. Hello. Ti si? Mane. Ja sam ja. Jeremija, prezima se Krstić. Prejnjim, primuješ. Ti si ti, brate. A? Imaš hranu i vodu, moraš ti dumre. Ti si ti, ja sam ja. Tako je. Gde si, kako je? Skoči, imaš pauke. Lux pali live. A u ćeliji si skoči! Skoči u ćeliji si! Nemoj banat, Kiko, ne banaj samo mi od taj. Ovi što su ovdje... Skoči, imaš pouka. Ovaj, ja moram da... Moram da uradim reload. Skoči, imaš pouka. E? Što lažiš te, Lux, ne palaj. Ne spamaj mir sad. Nebo, neba na Kiko jevo te, kako sam to puta naglasio. A jebi ga, Andri. Oooo. Niko ne dolazi po mene. GG. Oooo. Oooo. Hvala ljudi na 200 lajkova. Idemo ljudi na 250. Ne znam Ivanu, ne znam brate, nemoj mene pitat. Nazovi se kako god ti još. Ja.
Nokautiraj ga. Slučajno. Nokautiraj ga. Nemoj, bala, čekam da se učitam. Ne vidi govor. Aj. Evo ćeš plebe, samo da se učitam. Kizus, magarac. Misklik, sorry. Šta mi je ovo, miš mi trkao, brate? Meni isto trkao. Ne, sad ću vas obojicu jebat. Meni ništa, ne radi nešto. Ej, 2 na 1, fear, RP, tako zani. Šta je bolan, ne boji se riči nikog, ba, šta je? Vidi. Sad ću gubiti. Dosta, alo. Dosta. Evo što plebe sad. Ajde još jednom. Ajde, pičko, ej, šta je sad? Šta je, volan? Vidi. Dobro, nemoj iti uljeta, dosta više. Sad ga bre na bodi, nikog se ne boji. Ma dosta. Nokautirat ga idem, a meni već 20 puta. Dobro, dosta više. Od mene TNS kina. Reči, popravi scenu, šta se sad zaznalo? Stane bolan, da popravim, daš. Daj se. Dođi. Rokaj ga. Znaš da hita neće doći ovdje. Ništa onda, nemoj. Dosta! Vidi. A zove se Ivana kako god hoćeš. Nemoj, bolan. Klikni, upali. Zapucam, a? Ne, pucam. Peki 108. Bješ, vi ste retardirani. Pustite me. Ivu ruku. Pustite me. Nikad. Ja ne tebe. Ma ne najde, jedan te usta. Vapaj ga, beži. Izvedi me. Lala mi dala 50.000, da. Ej. Ja pobjegao. Dobro, ajde. Pozim u bazu i napuštam grad. Aj. Jer moram, ajde. Kašavamo se, vidjet ćemo. Moje Lala. Sorry. Nemoj me udarati. Slučajno. Ovaj, ako nije dobri knockout, ima tvrdu glavu. Šta ima tu? Ajmo do Murije. Ma kakva Murija je sigur da padnem. Oda se ja vozikat sa automobilom. Što da li odvijem nešto? Ne igraj se sa tim. Spust to! Slučaj, miš mi zabog, moram pucam, Nemoj te ja zabodem, bolj. A ljudi, odite kod Richarda na live, ja gasim sad live in spavat jer sutra se moram dizat rano. Piše Kizu Raid kod Richarda. Nema nas puno, al jebi ga. Kako se zove? Gost. Kako se zove? Poklonio ga je Ed. Kiza Raid. E, Kiza. Ljubite, brod. Ide gasno, šta ti nije jasno. Ajmo žuka, ide sede i peće nje maso. Hvala tomu, brate, na subscribe-u. I hvala Kizi na Raidu, znači. Riči će da vas pići, pogotovo ovog. Sad ću ga, čekaj. Koga ti redaš, vola, srav te bio. E sad ću se spičit. Aj, evo, ne cvike. Evo šta, piniči sad, spiči, šta je pičko, brr. Koga ćeš ti redat, srav te bio, a? Jel, vola, a? A bojiš se lupit? Šta ti nije jasno? A bojiš se? Možurka i veselje i pešenje. Hvala Mark na subscribe, brate.
Hvala Marko na subscribe, brate moj. Da. Dobro, dosta mi se, skinuli smo cvijek. Čekaj, vidim samo nešto. Aj, vidimo se. Ne. Jao. Ko je ovo? E! Čaj, ko nikoga kakvog svega. Imao sam sudar. Gdje si imao sudar? U stup. Opet ide gasno, stane. Pokvario se auto. Ha? Pokvario se. Ma gdje? Šalim ti lokaciju. Kakav si konj, majko draga. Ja zaboravim, nisam ga memorirao. Ide gastoz i pečenje masno. No. Gefufna! E, gefufna! Ja me zajebavaš! Gefufna! Kaka fufna, gefufna! Gefufna! Gdje je pričam gefufna. Na mobilni nečem. Vid faka točna gefufna. Ajde vidimo se ovdje spava taj čao. Staniš mi auto, ide spava, nije. Jebi ga, ajde. Čekaj se, da ga poboljšam. Ne bola nuge fufnu, halo. Ne, ne jebaš se pravi. Iza, ne bola nemoj ga, je ovo skupi od tebe, ajmo me nervija, sad će spit majke. Aj! Nemoj, aj. Ne. Zgasit ćeš mi. Bježi bola, nemoj. Zadnji put. Aj. Aj vidimo se. Jo, ko će me popravit sada? Ne znam, aj vidimo se, imaš mehaničar. Aj vidimo se. Aj, še pa zbog tebe sad. Ništa ljudi, gasim live stream, vidimo se ljudi sutra na večer na live-u. To je bilo to, ajde vidimo se, čao!